Thank you.
Bye. Bye. Ti je lijepo. Pješ! Pješ ko ti ima više! Izvini. E, sve si sve zazro! O, jem, sve svoje, da je ono ti radi. Ti, brate, gledaš tako, šta gledaš? Što se samo gledaš? Na drugom. Tako, šta se drapalo, oće pozdra. Pa da mi našu sada. Našu, da. Pa da. Ja, dobro, tu je Azi.